Veliki pozdrav svima, dobrodošli u moj novi videoklip. Sa mnom je tu Zelen. Ćao. I sa mnom je još neko, sad ćete vidjeti da uskoro ko... Bojan Maksić! Pozdrav ljudi! Sabujte ga! Ako niste već, preplatite se na moj kanal, GD. Znate. Zelen! Reći tvoj kanal! Nalan je gamer! Okej, jebem ga, usta! Ah, tak, tak, tak! Sabujte mene, to ne zaboravite, to je najvažnije. Ma, ma, najvažnije. Biće u opisu dole u komentarima. A, ne u komentarima. U opisu. A, dobro. Zapratite me na Instagramu aleksa.todadžić2007, jel ima neko od vas Instagrama? Nemam. Kako se zoveš? Boki Maksić 12. Zapozorno. Hubu, hubu. Sjeća da sam luk. Šta ćemo danas? Hubu, hubu, hubu. To se pitate, šta ćemo danas snimati? Danas, ljudi moji, danas ćemo da pogledamo balkanske youtubere, recimo... Sutra izazove. Šta? Izazove. Sutra. Da, da. Danas ćemo da pogledamo balkanske youtubere, recimo ja imitiram tog balkanske youtubera uvod i kažem nešto njemu i njih dvojice pogađaju, isto tako i obrnuto. Kažeš, kažeš uvod. Ne, ne, uvod. Prvi video. Dobar ja, ti legendice moja! Ona snima horor igrice, gran... Feriks. Bojan je povadio. Sad Bojan govori. Tu i zavljamo. Ko su moj ljudi? Neko ovde! Muđa, muđa! Prvi sam rekao. O, to li će povadio tako da ovdje? Jedan, jedan, nula. Ne, ne, ajde. Ja ne znam da imitiram. Dobro, vam ću samo pogađati. Pa imitirali smo ovo intro, brate. O, nema intro. Ajde, pogađajte ovaj. Pa nema, nema. Čuj, nemam intro, čuj, nemam intro. Pa sam ljudi vraćao moj novi. Da, to je bio intro, čovječe. To je moj intro. Radiš mi intro. Pa ja to. Pa imaš intro. Vreme je da imitiram drugog koji će pogoditi obojica. I poštovan dan, dobri gledalci, dobro došli u moj novi klip. Trenutno najbrže raste na Balkanu. Baka prasa. Ide u teretanu. Ну, први реко. Сви имамо по један. Ајде, Бојане. Па, он се треба. Он не знам да имитирам. Ћао, људи, доброшли у мој... Јано Гачевић! Не. Кико, врате. Кико? Кико, ти тако не имамо. Прави слаймове, зајебава се. Ради паркур. Паркур ради. Не знам. Брацо Гајић? Не. Ja mislim da je žensko, brate, budemo. Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Dobro, sad ću ja. Ja ću imitirati nešto teško, samo da se setim. Inače, kanal mora da ima preko... Koliko subscribera? Ako bude... Najmanje mora 70.000 subscribera. Ako bude... Odić, brate, nešto sve toliko. Ne, 70.000 subscribera mora da bude najmanje kanal koji mi govorimo. Ajde, sad ja govorim. A ne, ček. Boks ime ljudi, moje ime je... Boks ime ljudi, moje ime je Marko... Kofs. Kofs. Da, kako se zove kanal. Marko Kofs. King of the Fire Show. Tako je. Bra, ne znam. To nije teško. 2, 1, 1. Bojene. Ne, ne, 2, 2, 1, 2. Pazi, ako ja i on zajedno predamo, to je poen za tebe. Ajde, pauziram ja video, pauzirat ću. Evo ga, setio se. Gde ste bre ljudi? Dobrodošli u moj novi... Ne, gde ste bre ljudi? Dobrodošli u još jednu novu epizodu. Ako može, muško ili žensko? Muško. Ko tako uvodi video? Stari, poznati youtuber. Stari. Koji je skoro prvi krenuo. Niko sa Žizu. Igro Minecraft. Igro. Laki blokove. Serbian Gang. Bravo! Bam, bam, bam. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Ajde, Bojane. Što ja? Ti sad? Pa ti te spogodio! Ja, da! Vreme je da ja sad kažem nekoga, aj nekog ću lakog, samo da se setim. Da se zove. I pozdrav svima ljudi, moje ime je... Kika. Ne. Jana Dašović. Bravo! Ti, ajde, ti sad, ajde. Ne znam. 3, 2, 2, ajde. Ne, ja znam. Ajde, opet ću ja. Muša me! Pa svi me ljudi, evo nas ponovno. Koji, čije je to intro?
Ne znam. Sada još pogađam. Čiji je to intro? Ajde opet. I gde ste broj ljudi, evo ne spojimo. Muđa! On je prvo rekao, gde ste broj ljudi, dobrodošli u moj novi klip. Ne, muđe. Uuu, posljedno ljudi muđe. Jel muđa? Ne. Ja. Ja imam ideju. Aj, sad ću ja. I veliki pozdrav svima, dobrodošli u moj novi klip. Aleksa Todić. Tvoj. Jesi siguran? Tvoj. Ja. Dobro, jesu. To je samo jako klip da imitiram. Materinu. Uf. Inače, moj kanal je family friendly. Moj ni... Budeš psovo! Moj nije u svoj. Stavi pip. Slušajte. Ako bude Todić psovao, meni su dinara. Psuje. Ako bude psovo... A mater ti jebe, daj te telefon, na moj kanal, na moj kanal... E, jebem ti sve dobijam 100 dinara od njega ako bude psovo. Tako da, evo, sad nek preuzme. Mater ti jebe mu sve daj. Čekaj, bre! Psuje! Psuje! A, bre, jebem ti sve usta. Ajde. Znači, nisam toliko family friendly, bit će našto na mom kanalu. Ajde! Zelen! Ajde, dobro što moj novi video. Bojan Aksić. E, pa nije tako nikada. GDay. Bravo! Znam ime njegovog kanala, samo sam rekao Bojan Aksić. 4, 3, 2. 4, 3, 2, ali tako? Sad ja. Ja ću pozirati dok se ne setim. Evo ga, seti sam se. I pozdrav, ljudi! Da vam kažem nešto njemu. Da. Pa, često snima sa Markom Kofšom. Igra Minecraft. Godmaster! Tačno! Da! Zaboravio sam mu ime! Dobrošlo moje na... Ne. Zaboravio sam mu ime. Marko... Ne. Fuck! Kofsa, Marko, Kofsa. Ma ne brate. Ajde. Blogmaster! Blogmaster. Ajde, ba ja naš depoziram. Pozdrav svima ljudi. Muđa ovde. Ne, pozdrav poštovani gosti. Reci nešto njemu. Imam opciju za to. Šta? Bim baš. Bodybuilder? Baka? Ne, ne. Nik sa Zizu, Nik sa Zizu. To te ja pitam. I ja ne znam njega. 5, 4, 2. Biće pesma na mom kanalu. Nikša, si ti na moj kanal. Biće pesma na momo, mrzi da pišem tako sto. Jo, već pišem. Šta te briga? Šta? Šta te briga, kažem ti ja. Ne. Šta te briga, kažem ti ja. Šta te briga, kad me nešto pitaš, samo ti kažem ja. Šta te briga, kažem ti ja. Šta te briga. Brate, to ti je... Ima i nastavaka nazim. To ti je on, to ti je na fazon onog ko se boji Vuka Eiffel, tako? Da je fazon, jeste takav je fazon, brate. Jeste takav je fazon. Zvuči, brate. Koliko mi snimamo? 8 minuta, brate. Snimamo 8 minuta. Daj klipove duže traju. Da vam odmah kažem. Ako te dohvatim, privešću ti život kraju. Možda ću ja snimiti novi klip. Ure, budalu. Možda ću snimiti novi klip. Budala mi kaže, pa mi gubi. Kurac nas boli što ćeš snimiti novi klip, brate. Kurac nas boli, to zanima ljudi, ne zanima. Najbolje ti klip kad sam u njemu. Evo me, sad ću da imitiram nekog youtubera. Bojane, ti probaj da pogodiš i ti Zelen. I veliki pozdrav, dobrodošli u moj novi vlog. Danas je tu sa mnom, kako se onaj lik zove, zaboravio sam, dobro? That's Rock! Ne, snimamo novi vlog, danas idemo da... Ugradimo frižider u golfa i grejanje u golfa, da napravimo izolaciju u golfu. Ne znam. Nedim. Sad ja. Mogu ja sam. Čekaj, jedva čekam. Bojan. Ćao ste. Neko i nešto. Reci nešto, gdje ti bilo. Pa, snimim se zancije. Više ih. Aha, da nije... Stuberi. Bravo. Zeka pogodio. 4, 4, 3. Još ja, ponovno. Ajde, imam jednog. Pozdrav!
Ne, čekaj. Auć, udario si me. Frate, Lado ga pukao lik. Kako si kad si uradio ovo? Pa udario si me kad si vraćao. A ne. Tako? Da. Ja nisam mi osjetio. Pa nisi. Surokavam, ugušit ćete me, jebe vas. Čega ćemo te ugušiti, od čega ćemo te ugušiti? U cerekanjac. Cerekam ti se na grobu. Ne znam da će... Aj tu, ti! Čekaj da se sve čim! Čekajte! Ajde, ja ću da imitiram YouTubera, pauziram video!